Pa svi današnji razgovori su bili više nego korisni sa svim predstavnicima Evropske unije i jasno, vrlo jasna poruka. Nemojte propustiti da iskoristite ovu priliku. Mnogi nisu ni spremni da podrže Bosnu i Hercegovini. Postoji dovoljno podrške sada. Ako ovu priliku propustimo, bojim se da onda nekoliko narednih godina nećemo imati priliku da dobijemo status kandidata. Zato je naša obaveza da sve obaveze koje smo preuzeli iz reformske agende dovedemo do kraja, a jednako tako i da zaista završimo sve odgovore i da se krajem ove, početkom iduće godine, Evropa može pozitivno izjasniti. Ako zakasnimo, izgubit ćemo šansu. Dakle, sve je ipak na nama. Ja se nadam da će biti dovoljno političkog konsenzusa da svoje obaveze i završimo.